Vojne, ajde. U redu je, Snježana, sve u redu. Ništa nije u redu, Vojne, budi se. Sve je pod kontrolom. Ajde, budi se, tri sata. Tri popodne? Ne, tri ujutru. A što bi se budio u tri ujutru? Što ti ne spavaš? Nema ga. Koga? Aleka. Ma tu je spava, šta pričaš? Ne spava, čula bi ja vrata da je došao. Ne spavam cijele noći, onda se prevrćem. Nema ga, nije došao. Pa šta ako nije došao? Jao Bože, kako pa šta? Pa znaš li ti da ono davno ne ostaje ovako kasno? Pa dobro, muškarac je malo izašao, pušti me, časti. S kim li je izašao? Pa ne znam, ja mislim s onim Keletom. Jao, s Keletom, jaka siguracija, njih dvojica nemaju zajedno 100 kila. O čemu ti pričaš? O čemu pričam? Ti ne čitaš novine, čoveče, ne znaš šta se dešava po gradu. Sama dva momka. Desit će im se nešto, napiće se. Pa dešava se i to, pa nije strašno. Onda će da se potuku. Ma ko će se tuči, njih dvojica, pitomija obojica. Toga se najviše i bojim. Danas takvi najviše iritiraju i privlače pažnju. Koga iritiraju? Pa te, što se motaju po tim klubovima i kafićima. Šta pričaš ti, što motaju, pa to su isti koji oni, blejači najobičniji. Jel? Vidim ja, ti brineš samo kad Jelene nema, za Aleka te baš briga. Uff, pušti dijete malo da izađe, malo se opušti, malo izašao, šta spalite? Jel Kele vozi, a? Ne znam, valjda vozi. Ja, gospode Bože, onda onako pijan sedne u auto. I onda prođe kroz crveno svetlo na raskrsnici, tačno čelni sudar sa onima što su ušli u raskrsnicu, a naše dete na mjestu suvozača. Šta mi baješ? Šta mi slutiš ođe? Šta pričaš glupost? Pričam. Kele vozi. Kele. Otkud Kele da vozi? Kele ne bi moj snage ruču da podigao. Pa šta sam ti ja rekla? Šta si mi ti rekla? Pa ne mogu oni da izađu na kraj sa takvim tipovima. Kako ne razumeš? Potući će se tamo oko neke devojke, a danas tamo svi nose i pištolje i noževe. Pa ti, Boga mi, ko da je Balek neki abonent zemunskog klana. Jao, čoveče, ti ne znaš da živiš. Ne čitaš novine, ne gledaš televiziju. Jao, i šta? I gde su do sad, molim te? Zar ti kafići rade u ovo doba? Zar to nije zabranjeno? Jesi, žena. To je zabranjeno za djecu ispod 18 godina, a Alek ima 24. Hajde, nazovi ga. Šta me gledaš, nazovi ga? Kako bre da zovem odraslom čovjeka u ovo doba noć? Ma on je još dete. Ma ko zna, na čemu je? Na čemu je? Kako to misliš na čemu je? Pa mislim, kakvo je društvo, možda je sad neđe u taman krenuo. Gde je krenuo? O, Snježana, krenuo, a tata ga zove da ga pita gdje i šta, pa ne ide to, šta će da misli o njemu? Ko šta će da misli o njemu? Pa ta, to, društvo. Pa tog društva se ja najviše i bojim, znaš, on je ranjiv posle svih tih njegovih neuspešnih veza, posle dugo vremena samovanja. Uleteće u nešto bez razmišljanja. E pa tu veliko razmišljanje ne pomaže. Ko je mnogo mislio, ta je... Šta je taj? Pa... Taj je vazda ostao sam. Znaš kako se kaže? Vojvoda Gavro, jel čuveni stručnjak za problematiku mladića od 24 godine u džungli na asfaltu, kakav je Beograd? Nije Vojvoda Gavro, nego je Njegoš. I taj se mnogo razume u tu problematiku. O, razumio se taj mnogo više no što se misli. Znaš šta je rekao? A ja zebem od previše mišljenja. Ma naći će neku. Kakvu bi mogao da nađe u ovo doba? Ne smijem ni da pomislim. Pa ja mu želim upravo to što ti ne smiješ da pomisliš. Ti si manijak, čovjek. Ti si bolesnik. Pa ti svom sinu želiš najgore, jel? Nijesam manijak, no mu želim najbolje. Kakve su to devojke koje se vuku po kafančinama u ovo doba? To nisu devojke. Znaš, to su predatori. Če ti ode? Pomislim na neke boleštine. Jo, gospode Bože, jo. Molim te, zovi ga. Ajde, smesto ga zovi. Smesto ga zovi. Kako da ga zovem? Možda je sad u nekoj akciji, a ja treba da ga secam. Kakvoj akciji, kakvo secanje? Ajde, zovi ga. Ajde, prvo ga pitaj, molim te, je li čitav, je li zdrav, je li sve u redu, onda ga pitaj je li pio. Ako je pio, koliko je pio, znaš. I ako Kele vozi, da mu odmah kaže da ne vozi. I ako su se slučajno dokačili s nekim kriminalcima, da odmah beže iz ovih stopa. Ako je našao neku devojku, odmah mi ga daj, da ga ja pitan koja i kakva je. Ajde. Snježana, ovo je čista paranoja. Nije paranoja, čoveče, tri sata noću. A tvoje dete samo, po ulicama. Ajde, zovi ga. Ajde.
Evo ti, pa ga zovi ti. Neću ja da ga zovem, on ima oca, zovi ga. Molim te, ti snosiš odgovornost ako mu se bilo šta desi. Ma ne pada mi na pamet, evo zovi ga. Neću ja da ga zovem. Ti ga zovi, ipak. Ajde, ti ga zovi. Neće, evo ti zovi ga. Ko dove si prošao? Nemam pojma, nikad se ne zna. Ma de se ne zna, ono vidi se sa 100 km. Aj, šta znam, pravo ti kažem, nešto nije moj tip. Pa moj je. Pa startuje. A glupo mi. Aj, šta ima ja da je startujem kad je odlepila na tebe? A šta ja da radim s njom, majke ti, šta da pevamo tercu zajedno? Šta da ti radiš s njom? Jesi ti lud? Znaš šta bi ja malo preradio kad ste džuskali? Da sam ja bio na tvoj mesto, vidi ovako. Ovako, pritisneš i u sebe, razumeš? Dobra, ajde ovako. Onda ovde jedna ruka na leđima, razumeš ovako, a ova druga ispod kose dirka vrat, ovako im da duvam. Svoj, što, otkud ono ovo dobro? Ma proverava da vidi da li si okej. Okay. Zato Kjela je pametan. Ja čim izlazim u grad, lepo isključim telefon. Nije, ali to sam, sigurno se desilo neko sranje s Jelenom, 100%, čekaj. Alo, Vojne, šta se deša? Nije, ne, nisam te čuo od muzike. Ne, sedim u biblioteci. Alo, Vojne, čekaj, šta ovo znači? Ma ne znači, brate, pa što bi značilo, nego... Zašto sam mislio? Više da te pitam da ideš sa mnom na utakmicu. Kako utakmica, sad ćeš pričaš to? Ne Višnjica, ne reprezentacija, Jugoslavija, mislim, Srbija i Crna Gora igra. E, ma, dobro, 3 ujutru, pa probudio sam se, pa rekao da te pitam, da te ujutru ne budim. Ma ne petljam, brate, no. Pa petljaš, kakva utakmica, daj ga meni. Pa moram nešto da izmislim, neću da mislim da ga provjeravamo. Daj ga meni. Halo, Alek, mama ovde. Kako si, sine? Jesi dobro? Jesi stvarno dobro? Evo, tu sam... Ne, jogurt pijemo, da. Skeletom sedem. E, fino, laknu mi sad. A ovaj Kele, on, šta on pije? Dobro. Pa nešto, ja sam se malo zabrinula, pusti ti mene, nego... Recima mi, ima li tu nekih devojaka s vama, a? Ja, puna kafana devojaka. Pa šta rade u ovo doba noć? Ima li nekih roditelja da brinu za tu decu? Aha. Dobro, sine, pazi šta radiš, molite, mama, ne zaleći se. Da, 2 puta meri jednom seci. Ti normalno, šta da mjeriš, šta da sječeš? Čuti. Alek, sine, je li, da te pitam, mama, jesi ponio jaknu? Aha. Pa kad izađeš, bit ćeš znojav, da. Alo, Kevo, ajde, spavajte. Ajde, nemoj da me smaraš, šta ti je, ajde. Ajde, čujemo, spavajte, ćao. Halo, prekide se. Halo, prekide mi vezu. Nije prekidano, pala mreža ovo doba noće. Eto, čulo se, zdravije, cio je, ajmo da spavamo, molim te. Jeli, Vojne, a kako ti je zvučao? Mislim, je li ti zvučao normalno? Najnormalnije. Uh-huh. Nisi osjetio u njegovom glasu neku napetost, ne, razdraženost, ne, nešto neobično? Ne, no, ko da je 5 popodne, je to tako. No. Se seti utakmice, mislim, stvarno, gde ti to pada na pamet? Stvarno igra utakmica, igra reprezentacija Srbije i Crne Gore za kvalifikacije protiv Belgije. I ja potego veze sve moguće da nađem karte i to uložim da ih nađem. I obećali mi i Pixi, i Sveto Milićević, i ako ne slažu. Bože, o čemu ti razmišljaš? Ma koga briga za to? Koga briga? Mene briga, narod briga. A jeste, nije ti briga za rođeno dete. Kako sad da zaspem? Ne mogu da verujem. Šta je bilo? Sad ću da gugasim, ne. Šta je bilo? Kjeva ga nešto napržila, sigurno da me zove, a on izmišlja neku tamo utakmicu. Bez veze skroz. Super je Vojne. Ne, mogli bi stvarno da odemo na tu tekmu. Vidi, ako razbijemo Belgijancima i furamo sigurno. Ali čekaj, ajde da odemo čak na to svjetsko prvenstvo. I šta tamo, ima svi da nas razbijaju ko ništa. To se nikad ne znam. A možda će i tvoj Čančar da zaigra. I uđe Čančar u igru i pobjedi Brazil. Tele pričaš bez veze. Ma dobro, za njih se ne zna ni da li će da prođe, ali mi ako razbijemo Belgiju, mi idemo dalje sigurno. E, evo.
je vam dosadno bez mene. Mi se baš spremili da krenemo. Pa ko te drži, samo ti idi. Ma nije. Jel imaš da taksi? Slušaj, Kjele, hoću da kaže kako nas ignorišeš, nema te celo večer, pa da mi polako idemo. Mora za leba da se zaradiš. Slušaj, neko ko peva tako ko ti, ne mora da brine ni za leb, ni za preko leba, majke. A sad ti se dopalo. Ja bi još. Pa i ja bi, ali ne daju. Ko ne? A ovi menadžeri kluba kažu, nisi ti ovde došla da pevaš, nego da radiš. E, ko sam još, hoćeš da ja porazgovaram s njima? Ma jogre, pa ja sam se i zaposlila kao konobarica, razumeš? Aha. Ovaj, a ovako neću da pevam po klubovima, ja ću da pevam na festivalu. Da nisi malo preterao. Imam pesmu za sunčane skalače. U, pa teško, ćeš ti tamo da prođeš, znaš. Ja stignem tamo gde ne umim. Jel sumnjaš? Ma ne sumnjam, nisam tako mislio, nego sam... Tamo na sunčanim skalama su svi ili zvezde ili neke ribe sa debelim leđima, znaš. Ništa se ti ne briga, ima ja da pevam i da pobedim. Mhm. Jeli, jesi ti tako uvek u svemu sigurna u sebe, a? U svemu. Evo, Kjele, Kjele, baš hoće da čuje tvoju životnu priču. E, to ti je moj suvarak. Ma nemoj da me zoveš suvarak. I ovo je moja životna priča, ti je jedan roman, ma ne roman, to ti je jedan film. Ja ću to da ti ispričam kad budem imala 2-3 sata slobodno. Nemoj, molim te da mi pričaš. Što, gadljiv si na priču? Ma nisam gadljiv na priču, nego ako mi sve ispričaš i mi i poveriš mi se, onda posle ne mogu da te muvam. A ti bi mene da muvaš? Pa što, jel ne smem? Ale? Jel bi smeo od mene da muvaš? Pa šta, ja znam, ovo je demokratska zemlja, svi sve smeju. Pa dobro, mislim, u granicama zdravog razuma. A tebe kao nije briga, jeli? Ovo dođe neki frajerski trip, a? A nije. Pa. Jao, ne padam ti ja na tu priču, vidi ga. Ma nije to, nego sam ja malo prealeku pričao kako sve ono super ribe hoće da im ja budem pajtos, da im budem ortak, da mi plaču na ramenu i onda posle ništa odmuvaže, razumeš? A to si ti meni sad rekao da sam ja dobra riba, jeli? Pa ja više ne znam ni šta smijem da kažem, a šta ne smijem. Što cvikaš, a? Pa deluješ opasno na moment. No ti cvikaš. Šta ja cvikam? Ne, ja imam jednu manu, ne. Srčanu. Nije srčanu, imam jednu manu, a to je da se ničega ne bojim. Ničega. Mate, a ovo kad smo igrali malo pre, nešto si mi se... Nešto si mi se... Ne bi znao gde će se... To je bilo... To je bilo zbog toga što si me zatekla u trenutku se nukmote. E, ali bi smelo ti mene da otpratiš kući posle faranta? Smeli bi, što? Jesi ti spremao malo pre da odeš? E pa vidi, meni, moji mama i tata rekli da se ja od Aleksandra ne odvajam, tako da... Slušaj, Aleko, ako ti misliš da jedno samo i nezaštićeno žensko, nežno povrat svega, treba da klipše do Miljokovca samo, e onda alal ti vera. A sad stiže jedna tura na moj račun. Nećeš valjda. Što? Morat ću što. No što ideje, Miljakovac, ima da svane do sada. A šta sad ima veze? Hajde, idemo. Po ništa, samo će Vojn da odlepi. E, ali ti kažem nešto, ovo sad, prvi start ti opet nije bio dobro. Ja nisam imao prvi start. A ti nisi imao ništa i ja opet, a ti... Nisam imao ništa, ali to ti je harizma, kjer. Harizma. Volite. Čekaj. Eto ti, nisam ti ja za konobaricu. Dobro. Ali kad zapevam, zapevam. Hajde, živjeli. Živjeli. Živi bili. Živjeli. Vojne nema ga, nije došao. Dođi će. Ma, da je mislio da dolazi, već bi stigao. Ma ne, ja osjećam da se nešto strašno desilo. Molim te, zovi policiju. Smesta, zovi policiju. Ti nisi normalan. Svaki 7 dana zoveš policiju, on kod je nagradna igra u pitanju. Doći ću, opusti se malo, šta ti... Kako da se opustim, čoveče, kad ne znam šta je bilo? Šta je, da je, dobro je. Otku znaš da je dobro? Evo ti, čitave poruke, molim te. Pratim drugaricu na Miljakovac. Kako drugarica, kakav Miljakovac, molim? Čitaj dalje. Evo sam na Miljakovcu, jutro je super, ništa ne brinite. Pa kako da ne brinem, šta će ona Miljakovcu? Dalje čitaj. Krenuo kući, preozom.
Ovo je poslato prije 45 minuta. Toliko o tome. Znači, u prevozu je, sad se opušti. Nije te malo dalo sebi oduška. Ajde, častiti. Ponašaj se kao da se ništa nije desilo. Šta se desilo? Šta god da je, dobro je. Ma ne može to te tako, ne može. Šta će ona Mijakovcu? Tamo je visina, tamo uvek duvaš, tako se prehladi. Pa ako se on prehladi, prehladit će se i ona. Manijače. E, rekao je Basko da će doći, odmah ujutro ako nabavi karte, mora da ih nije nabavio. Jo, što si dosadan sa tim kartama i sa tim Baskom. Tebi je do toga, sin ti se smuca. Važna je ova utakmica, Snježana, vrlo važna. Jeste. Dete ti se vuče tamo s nekim nepoznatim devojkama po nekim prigradskim naseljima, a ti brineš o reprezentaciji za koju više niko ni ne navije. Niko, baš niko. Jedno onih 100.000 ljudi na stadionu i 3-4 miliona pred malih ekrana i još toliko preko satelita. Niko. Ne zna se ni koja je to država čija je to reprezentacija. Kako ne zna. Ova naša, aktuelna, jedna jedina. Jeli, a što je on kretao prevozom? Što nije uzeo taksi? Zato što se istapio u kafani, potrošio sve pare i neće mu kruna zlave pasti ako ušao u gradski prevod. Ja sam na utakmice reprezentacije, ja sam išao Tarinjem autobusom Titograd-Beograd, pa vozom za Sarajevo, pa presjedaj u Popovu polju, pa to su praznici bili. Uf, nekad. Je, a što nije napisao ko je ta? A onda nema ko je odakle. Ne zanimate li da li je neko iz Partizana, iz Zvijezde, iz Hajduka, iz Dinama, iz Budućnosti, Sarajeva, Vardara. Samo plavi. Plavi, pa kad istrče na teren, a stadion grune, plavi, plavi, uš, meni srce ko planina. Kanoklisurina, nema toga više. Pa toga nema, to je prošlo, ali ovo sa Belgijom tek dolazi. I šta ti ćeš da ideš tamo da urlaš? Neko mora da vihne iz ovu drugu državu iz naše zajednice. Uf, to si baš ti. A što da ne? Šta mi je to sad već morao da stigne? Molim te, Zorika. E, ajde, molim te, stavi ti njemu u tigaj malo jaja i slanine. Treba ćemo sad malo jača hrana. Što, misliš da se toliko premorio? Samo ti stavi tigaj, ajde. Joli, Vojne, ako se promene te stvari, mislim, državne, mislim, za koju ćeš ti onda reprezentaciju da najviješ? Pa vas da ima neka naša Snježana. Aleksandre Čađenoviću, da li si ti uspeo da nađeš put do kuće? Ja sad zahtevam objašnjenje. Dobro jutro, mama. Nemoj sad učin se umiljavaš, sine. Gde si bio? S kim si bio? Šta si radio? Ajde priča. Jesi ogladnio junače? Ljudi, gladan sam kao vuk. Ajde, brzo, tiga! Jaja, pojačaj mu stanje. Lijepo! Jeli, šta misliš, hoće li se Kežmanu odrešit noge? Je li vrijeme više za njega, a? Savo Milošević, 17. minut, pazi što sam rekao. Misliš? Mogu da se gladim ako hoćeš. Iz tvojih usta u Božje uši. Jeli, a kako se zove? Aleksandar Čađenović ponovo na stazi. Nemoj, Jelena, molim te, duša mi spava. Slušaj, Keva je zabrinuta, nema informaciju. Pa je poslala tebe, a? A ne. Ovo je sestrinska briga. Nema razloga. Da čujem. Ko je ta? Ja ne znam. Uopšte nije to što misliš. Znam li je? Pa znaš je. Pa nema mi reći, Aleksandre, da se Svetlana vraća na velika vrata ili Oljana mala. Ma nije, nego se sjećaš one devojke iz one krčme tamo na kraju sveta kad smo zaglavili za Novu godinu. Aha, da, Aleksandre, pa ovo je zona sumraka, sad šta? E, pa sad radi u klubu, pa peva kao Whitney Houston, čovječ, i ići će i na sunčane skale u Herceg Novi. E, majke, mi se brinem za tebe. Ma nema razloga, čovječe, ništa nije bilo, mislim, niti će ništa da bude, samo smo tako šetali, ja sam je otpratio kući do Miljakovačke šume i ona mi je otpjela tu svoju takmičarsku pesmu. Peva fenomenalno i onda mi je rekla tako kako hoće da uspe, kako neće više da se vraća u tu krčmu. Pa sanja je ponekad i sanja je Zlatibor. Ja nisam znao kako se postavim, tako smo samo šetali. A Miljakovac, Jelena, Miljakovac, to je fenomenalno. Ja nisam znao da tako nešto postoje, onako kukuruzi, a sviće. I onako sunce iz onih kukuruza. Sjajno. A ona peva kao sam pevač. Hvala.
Žuriš negdje? Ja? Ne, što? U stvari žurim. Baš žurim, nešto si me baš uhvatila ovaj. Ja sam u zadnje vrijeme isto ko najkula, koja stalno mora da se kreće. Ako stane, uginući. Pa da znaš da mi ličiš najkulu, onu ljudožderku? Jaoj, Daco, osjećam u vas duh opet sam što ljutiš na mene. Što si pustio Acu na mene? Ja puštio Acu na tebe. Pa ni Acu pekinezer, pa da ga ja puštam na ljudi. Nemo mi se foliraš, se praviš blesav, znaš. Juče čovjek niski start na mene, kaže banjo mu sugerisao. Predoje. Što će? Banjo mu sugerisao. Kome ja sugerisao? Šta mu sugerisao? Znači, ako mu ja sugerišam da on skoči iz petog sprata, on će da skoči. Pa nemam ja tu moć sugestije, Daco. Šta si hteo s time? Ama nisam ništa htio, ženska glava, došao je tu juče i raspitivo se samo za tebe. Vajda se odljubio od Jelene, šta? Da, zaljubio se u mene. Pa trudi se, čovjek, šta ću ja sad? Slušaj, Banja, ne znam šta si mu ispričao, ali kada se pojavi, reći ćeš... Ne, molite, što reći ću, nešto ja njemu nešto kažem. Vas dvoje se fino dogovorite, vi ste odrasli ljudi, imate pravo glasa, pa se dogovorite. A samo ti kažem jednu stvar, nemoj mnogo da brzaš, ozbiljno ti govorim. Ne hitaj, razmisli. Šta to radiš, Banja, zbog osvete, a? Što bi se ja tebi svetio, Samirica? Zbog sujete što sam te ostavila. Veruj, Banja, to je bilo za tvoje dobro i nema nikakvog razloga da me miniraš. Ja tebe miniram. Daco, on je visok dečko, zgodan dečko, ima para. Pa ne, šta ti, pa vidi, ja da sam na tvojom mjestu, ja bi probao. Pa ti probaj, ja neću. Pa dobro, pa što se ljutiš, pa šta ako sam mu rekao dvije lijepe riječi za tebe? Pa ja to radim samo za tebe, da bi tebi bilo bolje i ljepše. Pa nema veze što ti ja nismo zajedno. Ja osjećam da ja moram da se brinem o tebi. Nemoj ti da se brineš o meni, znaš? Jer ako ja počnem da se brinem o tebi, bit ćeš brinut zauvek. Eto vidiš, ja sve lijepo za tebe, još ću fino i kulturno i... A ti tu mene nešto prijetiš, šta? Ne prijetim, Banjo. Samo me se okani i Aci nađe neku drugu snajku, ili jasno to? Jer ako me još jednom bude muvao, ako se to desi, ti ćeš da budeš isključivi krivac. A ti znaš da mene nije dobro imati za neprijatelja. Je li to moguće da ti i ja ne prijetim? Pa znaš ti da si ti meni svijetli dio moje emotivne biografije. E pa ako hoćeš da tako i ostane i da ne menjaš biografiju, skini mi ga s vrata. Milo mi je što ste došli, milo mi je što vas vidim zajedno neka, ona svaka čas. A ti, evo izvolite. Danas ništa treninga. Danas imamo slobodan dan. Ti imaš slobodan dan. Mi. Mi sad sve zajedno. A dobro, ona ne može da utrči s tobom na teren, prema tome ne možete baš sve zajedno. Vojne, mi smo vam stvarno jako zahvalni za sve što ste učinili za nas. Mislim, i za Bobana i za nas. Pa nema šta se zahvaljujem, mislim, radimo dalje. E, pa mi smo hteli od tome na dalje. Znate... Vojne, hoćete da idete u subotu na utakmicu? Sad? Ma nema, bačka, evo čeka ga cijelo jutro, treba se javi sa kartama, nego... Niti se javlja, niti išto, mislim, 100% mrka kape. Ne znam, mora da je puno koko. E pa mi smo mislili na vas. Nadice. Izvolite, loža. Što? Ne mogu da vjerujem. Mi iz Juventusa nijesmo uspjeli, vi iz Višnjice. Profesor Radanović je nabavio karte za sve mlade kandidate. Da, mi ćemo dole s igračima bliže terenu. Ček. Kakve mlade kandidate? E, pa, vidite, o tome smo hteli da popričamo sa vama. Mislim da sve bude fair i jasno. O čemu ti pričaš? Vojne. Znate kako, mi smo veoma, veoma zahvalni za sve što ste učinili za nas i hteli bismo da vam se odužimo. Ali, znate, sad su nastupili neki novi momenti. Vojne, šta mislite, kako će bude ovu subotu? Ma, bit će gusto, ali na muci se poznaju junaci. No, čekaj da čuješ šta će mala da kaže. Ja bih Žigića ubacio odmah. Odmah. Oni su gusti u šestestercu, treba jedan razarač. A profesor Radanović mene vidi kao takvog u bliskoj budućnosti. Ja bez Brnovića ne bi ni počeli utakmicu. Treba ih zaustaviti na sredini terena. A on je dobar da zaustavi kontre. Ma neće li da igraju na kontru? Njih vade jedino 3 boda, igraće ofanzivno. Otkad se ti to razumiješ? Od uvek. Ja od malih nogu pratim fudbal. Ja sam mislio fudbalere. Pa, naravno, mislim, ko igra fudbal nego fudbaleri. Dobro. Ovo mnogo ti nju puštaš. Pa nema mene što da pušta i ne pušta. Mi smo sada zajedno i sad kad smo konačno došli do svega onoga o čemu smo sanjali... O, pušti ti nas da sanjamo o njegovoj karijeri. E pa, Vojne, vi ste radili mnogo i predano. Mislim, hvala vam, ali sad nastupa nov period. Ček. Dobre, objasni mi o čemu se radi ođe. Ma, pričat ćemo mi. Ma, nećemo pričati, da čujemo o čemu se radi.
profesor Radanović mi je napisao preporuke, meni, pismene, da pređem u jedan od ova dva velika tima. Koja dva tima? Pa, Bože, Vojni, kako koji? Pa, Zvezda ili Partizan? Pa, dobro, i Zeta je veliki tim. Dobro, da, nije još ništa definitivno, ali sve će se znati od početka sezone. Stani, stani, stani. Mi tebe spremamo za Juventus, za kup šampiona, a ti meni pominješ ođe, ođe uspjeh kad kažu prezimi u Evropi. Mogu mi kod da su ovo Međedija, Evropska liga, pećina, pa treba da prezimiš. Pa nije se ti za prezimljavanje. Znate kako, Vojne, sve to na dugom štapu. Mislim, mi smo mislili da Boban pređe, na primjer, u Partizan, pa će tako eto lakše da Evrope, recimo. Ma dobro, malo je bjeloput za Partizan. Evo je sad politički nekorektno. Dobro, dobro, šalio sam se, ali mislim, i za Zvijezdu opet ne može, jer oni imaju svoj koncept uigravanja mladih igrača, on bi samo pokvario taj koncept, ako koncept to uopšte ima. Mislim, danas, kogod izgubi prvenstvo, priča o konceptu. U ostalom, Backo i ja ćemo to riješiti. E, pa, nema potrebe, stvarno. Čekaj, čekaj, čekaj. Stvarno me stvarno nerviraš. Vojne. Ovako, vi niste licencirani menadžeri. Mislim, vi ste više nešto kao entuzijasti i, ne znam, vi nemate ni službena, ni zvanična ovlašćenja. Ja sam se sve raspitala, ali Boban i ja smo vam zaista zahvalni za sve što ste učinili i nećemo nikako to zaboraviti, naravno. Čekaj, čekaj, Bobane, ti znaš da Backo ima sve. Nema, nema ništa. Nadica se raspitala. Kako nema? Pa jeste vi vidjeli nekad njegove papire? Jel imate vi neke papire? Pa nije sve u papirima, ti znaš da to tako neće ići. Znam, zato sam i hteo da popričamo. Pazite, ja stvarno ne zaboravljam šta ste vi za mene uradili. Naravno da ne, ali to je bilo i prošlo, a sad nastupa nov period. Nadice. Molim. Učuti, bre! Sad se stvarno onaj pravi, stvarno učuti! Ovako, jel možemo mi da dogovorimo sastanak posle utakmice reprezentacije? Sad je sve oko toga i čim to prođe... Bobane, Backo i ja ugovaramo sastanke. Ali volonterski, a ovo je profesionalno. Mala. Molim. Jel ti je rekao da učutiš? E, Bobane, ajde idemo. Stvarno moramo da idem. Ajde, pričat ćemo. Jes, jao, baš ti hvala, nije si trebao. Kako nije za tebe? Kako nije za mene? Pa da, čovječe, da aranžiram izlogu. Ma jok, bre, za Dacu. Pa Daca ti je na doručku. Pa dobro, će se čekamo. Što si ti toliko napovrzao na nju, majke? Pa što, ti si mi rekao? Ko, ja ti rekao, pa misli malo svojom glavom, Boži čovječe. Što mislio sam svojom glavom i odlučio sam, ona je ta. Boga mi, ti se učinjilo to. Pa čekaj bre, Banjo, koliko preključem ubeđivaš u suprotnom, a sad... Ko te ubeđiva u suprotnom, majke? Ja te ubeđivam u suprotnom. Ja nikad nisam ulazio u tuđe života. Izvini, molim te, to je za mene vrlo delikatna stvar. Pa kako je jutro se raspoloženo? Pa, Boga mi, nešto i nije. Ali ima tu neka taktika. Pa ima taktika, ali ti nećeš to da razumiješ. Čekaj, ako ja neću da razumem, završio sam višu birotehničku školu. Višu, napominjem. E, moj, ja imam dva fakulteta, pa se ponekad ne razumijem u ženu. Šta, imaš dva fakultete? Jeste, čuče, šta ti, pokaži ti diplome jedno, imam Nikšić i Kragujevac. Slušaj, vidi, ajde, ovako, pas, ja ću tebi da objasnim kako ćeš ti da djeluješ, samo molim te, brzo pamti, dok ona nije došla. I ostavi to, cvijeće. Beži. A što si mrke opustio, brke? Ne citiraj kad ne znaš. Izvini, gde sam pogrešila? Kad sam bila mala, tero si me pola vijenca da naučim na pamet. Nije opuštio, nego opuštio brke. Dobro, devojne, koja je razlika? Nikoja, ali je ima. Danas ti je cijel svijet u nekim razlikama. Znači danas je dan za meditaciju i filozofske razgovore. E, jedno misliš, a drugo biva. E, to je ono. Šta sanjam, a šta mi se dešava. Otkud tebi to? Pa Andrić Vojni. I on je to napisao? Eto, meni se dopalo, pa sam zapamtila. Dobro, Jelena, bit će evidentirano. A šta je tebi? Šta sanjaš, a šta ti se dešava? A se nekad desilo da ti se san i java posvađaju na mrtvo ime?
Pričuše, mi se desilo, pa nego šta nego mi se desilo. Viš da sam zato to i zapamtila. Stalno je to kod mene taj. Evo vidiš sad i kod mene. A ja smem da pitam, emocije ili posao? Pomiješala. Posao, ali boli ko emocije. E, moj tajo, kod nas ti je stalno nešto pomešano. Pomiješano, pomešano.